Snimam. What is up, my epic bad squad, i dobrodošli u moj novi video. I danas idemo drugi deo traženja dijamanata. Yep. Gio Jesto snima na svom kanalu Mrva Hleb. Zapratite ga tamo. Ostavit ću sve u deskripciji. Evo, gde si? U majnu. Kojem? Pokaži mi. Kojem? Dole. Ovdje. Tu. Okay. Jesi na treš? Ovo. Uzeo sam od skrivenog. Znači, ajde, uzeo si. U pičko. Uzeo si kurac. Aha, jesi uzeo si. A znam, nisam znao da si uzeo, mi se zajebavaš. A čekaj. Znači, morat ćemo da vidimo gde su nama stvari, ali ja ništa ne znam. Ja ne znam ni gde sam ja kopao. Ja idem ovdje, badi. Badi samo pazi ovdje da ne pogneš. Znači, gdje smo mi kopali? Ti znaš onaj jedan rudnik što smo našli bi. A da nije ovdje. A da nije ovdje, a ovdje je kurac. Ono je ovo neka tvoja rupa. Što si kopao što sada me ubiješ. I što si me ubio, što sam uput lego ovdje. Ima što je bakrana. Aj sva ti, ja bih imam 39. 39. Da, umreću smo. Ja nemam ništa. Ja ako padnem dole, ja sam gotov. Upop. Vidim kako što kopa. Neko će u tu rupu da upadne i poginuće. Onda kad ja upadnem i poginem, onda ću da te ubijem. Subscribeujte se na moj kanal, jebači. Kažem Mrva Hleb ovim fanovima. Da, ljudi, subscribeujte se na kanal i Peža Playera. Ovo mogu brata Ludog. Ako nazvam dijamante. Da samo ti traži. Ja ću sebi da naravim. Pekla, ajde da si mi bakrelja. Pa što da ja nemam ni za gaće više. E tu si bro, jesi se kod mene. Evo da upaneš u rupu. Ali ja ne znam ni da idem češće. Neću da upanem u rupu. Niš, ajde ti dođi kod mene pa ću da ti dam. Šti si? Ajde. Gde si? Tu sam. Gde si? Jebem ću usta. E ništa ne vidim. Pa gledaj skopaj mi nešto nešto. O jebem se. Aha. Aj ispadaj. Nemo, ako mi udriš. Tu, joj jebem se što ne upade. Kako da ti dam bakli? Pa ne mogu sve da ti dam. Čekaj stani. A ne mogu. Čekaj snimam, samo trenutak. Evo, čekaj sam. A ne mogu pola bakalja da ti dam onda. Ajde u čest gore. Kako me maltretiraš. Video traje kitu, trebamo da snimamo ko ljudi. Da ljudi, lajkujte mi video. Lajkujte moj. I lajkujte ovo mog brata. Fak ju, Đođe, tako te puno mrežim, inače. Nemamo mi ove dijamante da nađemo do prepisa. O, izvinite, ovo niko nije ništa vidio. Gde se je baču? Ovo vidi upao. Nemoj da kopaš te rupe, zato sam je jednom upao, teo sam da se zakoljem. Ja mislim da sam snimao to. Smijeli su se ljudi, kažu joj kakav ti brat dao. Pa to je pička jedna. Što smiješ? Vidiš što su nam kriperi raznijeli, ovo nikad nisam htjela da propravljam. Mrzelo me. Te bakalja. Te malo. Tvoje malo. Moje. Stani da vidimo kako ćemo. Stani bude bilo. Dobro. Jedi govna. Nosi to, posle ne znam šta ćemo da radimo. Nema više ništa, ovaj svet je propao. Otkako se kriperi došli, puše kitu, to je sve propalo bukvalno. Sada mi treba malo drvita. Ovaj svet je sam usran. Otvorit ću ti ovu rupu, piču koja je na to propadne sljedeći put. To mi treba? Trebaju ti jaja sljedeći. Da napravim baklje? Nemo da praviš ove rupe. Zakopat ću te. To ne. Neće neko da ti nađe tri glavine. Daće ti muda, nema baklje. Pa dao sam ti baklje, šta sad doćeš? Evo, napravšu. Imam sve te 10. Samo ti imaj. Idemo ovdje. A gdje si ti otišao? Ja sam u kurcu, ja sam u majnu. Vidite, 4 minuta, šta smo uradili? Ništa, umjesto da smo se pripremili. Ali Đorđe uvijek sere nešto. Meni će ponovo da trebaju baklje. I don't care. Više ne gubim vrijeme. Za malo dupore.
Neka ti kopaj ovdje, neko, neću. Neko, nešto treba da ubijem. Jedi govna. Idem ovdje. To ti kažem. Vidi šta je ovo. Omega šta je ovo i rupa, ja se pogubim. Ovo je neka nebitna rupa, ne znam što je pravi. To je teo da započne, započeo je kurac. Nego mene zajebavam, ja se ponadam uvijek. Ajmo sad dole. Umreću, samo da ti kažem. Samo da ti kažem, još ove dve butkice, ja sam umra. Dao si mi muda, labudova da jedu, mišljam se. A što nisam spržio govno. Da. Ja znam o čemu ti pričaš, buddy. Ja majnujem ovdje u najveće, čekaj. Tip, tak, tip, tak, on the clock. Where are you going to? Wait and cover. All this here, tako da će sve da bude fine. I sad će... U 9 serija, da je bože da snimimo video. Ja ću da polomim. Staka! Puši kurac! Moj ali našo! Moj nemoj! Đođe! Jedan ti, jedan ja. Stani. Beži ja. Beži ja. Sad, ovo su moji sad, ovo su moji. Ma da. Znači ja sam i našo. Beži odatle, ja sam našo. Bako, sad ja uzmem jedan. Sad ja, slonce. Ljudi, kakav sam ja pro... Naše dijamante! Koliko ja imam? Dva dijamante. Koliko ja imam 20. Bro, vidiš kako sam se dobro. Ajde, stani ja mogu ovdje sad. Ne možeš, tu više nema. Sad ću ja da potražim. Vidiš kako smo mi prođeći. Bez mene nikad ih ne bi našao. Ja bi se ona lava, ona... Super, Đorđe, dva dijamanta, ovo su moje, ti svoje nastavi. Nemoj da, kad izgubiš te dijamante, da slučajno rekao Peđo daj mi. Jo, ja idem da ih stavim negdje. Ja idem kući da ih stavim, moram da ih stavim, kako mi ti ne bi uzela te bilične. Trči, Peđo, trči, Peđo, ako umreš gotovo, Peđo. Peđo, trči, Peđo, trči, joj, može, može. Ja znaš kako se ja plašim da mi ti, da kad umrem da mi ti neće baš. A ti bi me vratio, ja više nikad ne bi snimao s tobom. Znam da se cijel vratim. Da, to bi bio zadnji video s tobom. U stvari ovo ne bi nikad nije izbacio da mi ti neće. Što ovdje ima dijamant? Puši kurac. Znači gotov sam, umirem. Da se ti ja sapnem dijamant. Pušim šmi kurac. Ajde, molim te i ja da... Ubiće me skeleton, mamicu mu jednom. Brajde, umrem kod kuće. Da ju uzmem ja dijamante. Bez 13 minuta snimam. Da uzmeš ti dijamante, uzet ćeš ti kurac. Ej, mamicu, umri. Nećeš ti, sine moj, ništa da uzmeš. Evo, ovca mi skače po kući, pička imate. Ovca se veseliš i ti dumri. Što ću da dumrim? Aj, molim te! Oh my god! Džabe tebi što ti moliš. Oh my god! Oh my god! Red stone, ja mislio kurac. Koliko si se razveselio. Lano smo nas... Treba mi nešto da jedem. Mene boli kurac. Aj, mene će da boli kurac od tebe prijedeći na mene. Aj, dolazi kući. Dođi. Mrak je, da se dođi. Ljudi, mission's done. Uspjeli smo, by the way, ovo je moja ovca koju sam dobio u kuću čisto, eto. Da me neko zajebava. I da se veseli kad umre. Opet da nešto. Ja sam ovdje... Ti si muda, čudi me da ne umre. Pa gdje si našao restoran? Nisam, daj mi da nesi mi te jedin. Šta? Govna. Restoran? Evo, blago, svi sam nešto. Ja treši levela, koji si ti imali? Jedi glavno, ja ću da budem nuli i sad ću da umrem. Odu da umrem. Odu da umrem kao gospodin čovjek. Bez ovca u kurac. Ako popunim samim... Evo ga gospodin zombi. Idem u kuću koju nemam. U kuću bez zida. Nemoj me sad troluješ. Ova kuća je uvijek bila veliki promašaj. Peci, moram ovu da ispeču. Nemoj komšija na mene. Ajde, stavi ovo tamo. Ubij me, ta hvala. Hvala, gospodin zombi. Ode ti ja uzmem dijamant. Haha, ja sam i sakrio. Nemoj. A to ćeš ti da vidiš da ćeš da uzmeš, kure ćeš da uzmeš. Da znam da ja držim... Preko, ja ne znam kuda da se vraćam.
Snimam Dragana. E pa baš me briga. Zem ti imaš da se vratiš. Pa evo idem, čoveč. Evo što znam da putam. Nemoj da ideš. Što? Zato što sad idemo nazad u Mind da tražimo još. Ubiće me smrad od zombija, govno, pička ti materina, ustati sa sebe. Omega, tako sam ljut nešto. Upadaj dole u rupenci. 10 minuta već snimam, našli smo dijamanti, čoveč. Pa ja, znaš kako bi ti ja uzeo da ti ne kažem? Ja nisam vidio dijamanta. Zato što si govno. Uvijek ja nađem i ti uzmeš. Nekad ti nisi našao ništa. I ko ti je kuću pravio? Pa ja nećeš ti sigurno s ovim kurcem. Gde smo išli? Znamo da ugasim video, jebe me. Crni Đorđe, gde sam kopao? Aha, ovdje sam kopao. Ja sam upuknem s malo papike. Vidiš šta mi je iskopao dole pička, ona jedna. Iskopao cijelu familiju. Sad pustim pičku. Čekaj, može... Oči! Gold! Gold! Jebem ti! Daj meni, ostavi jedan meni. Kao ja. Kao ja ostavi. Kao ja ostavi. Evo stižem. Samo još jedan ostavam. Ostavi! Eto, imam ću još jedan tu. Samo jedan imam. Da. Jebat ću ja tebe u usta, znaš. Ja imam tri. Znači, odmah ćeš da daš. Smanji debilu! Kako što gaš video? Ne znam. Ti si debil. Ti si konj. Pičku uzeo. Daj sad jedan. Kao ja tebi. Postavi mi ga tu negde. Kao ja tebi. Eto tako. Stavi ga negde. Bilo gde. Šta? Gold jedan. Pa gde ti ona gold? Pa uzeo sam ti 2-2. Moram 2-2! Koliko imaš? Pa ja sam tebi dao 2 dijamanta, a ja imam 2. Hoću da ti... Ja znam da imam 1! Ne dam. Koliko imaš golda? Imam 3. Pa daj mi 1! Ne dam. A da budemo... Evo, ubit ću te sad! Uzet ću... Više nikad neću da ti dam! Samo imam... Ali stani! Ja i ti smo podelili dijamante! Podelili smo, sad da podelimo gold. Sad da podelimo gold. Ako imam 1, ubit ću te. Nemaš, imaš 2. I ne lupete ti gluposti, ovo je moj. Kao, e, tako. I ako tako ne budemo radili, ti nećeš više nikad ni da budeš u video. Nisu me govori. Onda izlazi sabe. Čekaj, šta je ovo? Budi srećan u videima, prekini da jedeš govni. Sljedeći put kad ih ja budem kopao, nećeš ti više, nećeš ti ni vidjeti, nećeš da ti kažem. Ajde izlazi iz mojeg rovnika. Ja sam ovo prvi napravio. Ti si samo došao i ti cijelo si ti nešto kopaš. Vidiš šta si uradio. Kako? Molim. Baš me briga. Ajde donesi me. Donećeš ga sam. Bego mom. Ja radim nešto, moj video da prekidaš nećeš. Šta si? Nesu da donesiš. Nesu. Da te ubijem. Prekini, ostavi me na miru, ubit ću te. Evo, idem. Idem, samo me udari još jednom. Donesi. Pomeri se. Samo me ubis. Ti prekidaj svoj video, ne moj. On je prekinut. Jel ne snimaš više? Pa ako ga više, pa ako više ne snimaš, onda se ubit, umreću. Onda se pametnjakoviću u ovo uradi. Jel ovo mu bize? Ubisati. Ne stane. Ne znam kako ćemo, ne znam kako se to ugasi na tvom telefonu, stvarno ne znam. Stvarno ne znam. Super što smo našli dijamante. Ali ti uvek moraš...